Šta još? Znači, ovo je 10. put da snimam, zato što sam snimao i onda je sve bilo mutno i onda sam sve obrisao. Tako da, 37. put. Zdravo. Da, tako je. To sam ja. I ne, nisam umro. Doduše, ja sam jedno vreme bio zagaljen na pustom ostrvu sa prasetom i sa dilemom da li da pojedem to prase ili da nastavim da slušam kasetu Mire Škorić. Pošto se je sve to sada završilo, spreman sam da ponovo slušam kako je veganstvo najgora stvar koja se ikada dogodila čovečanstvu u istoriji ikada. Šalu na stranu, znam sam bio malo neozbiljan po pitanju snimanja i obaveza na kanalu, ali prosto nisam mogao da nastavim sa snimanjem zbog određenih obaveza koji su iskrsle. Bilo je tu svakakvih nekih dešavanja, mislim nije ni važno na kraju krajeva, ali sve što bih radio u jednom takvom mentalnom stanju bi delovalo previše usiljeno. Zašto nešto laje? Zaboravio sam da zatvorim prozor. A sad ako ustanem, ponovo će da se izgubi fokus i onda ću ponovo da snimam iznova, znači ne mogu. Veganstvo je sve veći trn u oku ljudi danas. Svestan sam toga. Živim na ovom području i redovno vas slušam kako mi to neumorno ponavljate. Ne preskačete ni crveno slovo. Znači, Jehovini svedoci imaju više slobodnih dana od vas. I super je to što uživate u svojoj slanini, duše ne baš svojoj, i što ne možete ni dan bez mesa, ali stvarno, svaka čast, super, oduševljen sam. Fenomenalno. Ponestalo mi je komentare. Ali mislim stvarno, da iskulirajte malo sa tom čitavom, ja ne mogu da jedem ništa sve mesa pričam. Brate, jedi kiseli kupus. Jedi podvarak. A ako vam sve to zvuči previše ekstremno, uvek možete da jedete nešto što je priuštivo. Mislim, teško da je sočivo povlastica bogatih. Uglavnom, vrlo se radujem tome što ću sada ponovo moći da se verbalno nanišem sa svim svojim neistomišljenicima. Grupa Ambrozija. I ovog puta imam objektiv sa kojim ne moram da odem u Stockholm da bih uglavio ovo u kadar. Evo me tu ispred i super se čuje. Pre nego što završim video, hteo bih samo da se zahvalim svima koji su pratili moje objave do sad. Eto, nadam se da ćete samo nastaviti da dajete neki svojevrstan doprinos u zaštiti životinja i širenju poruke veganstva. I ne zaboravite, mir počinje na tanjiru, a trava je uvek ukusnija kada je sveže okošena. Njam. E tako, idem ja sad malo. Aj, čao.